profesori fizike i elektrotehnike i grupe predmeta, da tako kažem, iz elektrotehnike, organizovat ćemo posmatranje delimičnog pomračenja Sunca. Kao što ste rekli, to je redak fenomen koji se događa u par godina jednom i mi ćemo sa našim učenicima ovde u školskom atriumu na jedan siguran, bezbedan način propratiti delimično pomračenje Sunca. Na koji način, kako kažete da će to biti sigurno? Ranije se govorilo da se možda ne treba izlagati sunčnim zracima. Na koji način ćete to... Sada ste evocirali uspomene na moje detinjstvo. Sećam se kad smo bili deca, ljudi su nas plašili. To smo slušali preko radija, preko televizije. Svi smo se zatvarali u sobe, spustali roletne, nikako da pogledamo sunce. Ne, sada je sve to drugačije. Rekoh vam, to će biti u atriumu tehničke škole. Deca će sa galerije posmatrati i gledati. Kolega inženjer Miodrag Penčić će preko svog teleskopa staviti, znači, ove folije, ovu zaštitu, i onda ćemo preko durbina projektovati snimke na papir, tako da će svi moći da bezbrižno prate delimično pomračenje sunca i neće biti nikakvih, da tako kažem, posledica. U protivnom, ako se golim okom prati ovaj prirodni fenomen, može da izazove i neželjene posledice. A sama pojava, to su ovi naši softveri proračunali tačno vreme kada će biti delimično pomračenje sunca, to je od 11.25 pa sve do 13.43 minuta. Sve zavisi od vremena da će biti vedro, sunčano vreme. Mi se nadamo da će nam vremenski uslovi ići na ruku i eto kako i doliko je tehničkoj školi, mi ćemo sve ovo propratiti. A cilj i svrha nam je da onu zabludu, da li je zemlja ovakva ili onakva, da li je ravna ploča ili nije ravna ploča, da se deca i uvere da je zemlja lopta.